Bolje da stegne u To je bilo 1969. godine. Tu je neki inženjer rudarstva, neki Miodrag Đarić, stanov u Topoli. On je Crnogorac i došao je tu u Rmaću sa nekom ekipom, njegovim istraživačima, šta ja znam kako i šta. I otkrili su tamo da ima taj rudnik dragog kamena. Taj dragi kamen se zove opal. E sad on na suncu kad se iskopa on izbledi. A kad je dole u dubini što je dublje on je sve bolji, sve lepši. Mi smo kopali tu, nije mogao da pređe kamion, utovarno je u traktor. I traktorom je, pregodnjeno je traktorom do kamionskog puta, dokle jedno kilometar je traktor to prevozio. Ovo ti je opal, kamen u ovim rudniku. Koje držim i koje sam radio pre 40 godina i koje se izvozilo i uzimalo pare. Tu je bilo radili budaci, krampovi, otkrivo buldožer, ulta odguruljivala, šut, to. Sad je bilo lako, kamen nije lako vaditi, razumeš? To je bilo malo poteže, ali sve to mi smo bili svi tanki i svi smo bili tražili neki posao da negdje imamo neki dinar. Zelen kamen, koji je kazao kod mene, kod stanovo kod moje strica, da je ono ranče kamena vredilo jedna naša plata. Ta naša plata je bila tanka.